Moja priča počinje sasvim uobičajeno. Diplomirani sam ekonomista i par godina sam radila u kozmetičkoj industriji. Ali uvek sam se pitala može li to još lepše i više u skladu sa mojim ljubavima. Odlučila sam da pratim svoju strast i dam sebi šansu da radim ono što srcem volim. Veruj da možeš sve što poželiš, jer moć je u tebi.